ali i oni koji žele da se takmiče u seoskim sredinama. Grad Kikinda i sport... Kada poželimo dobrodošlicu svima koji dođu u grad Kikindu, svima koji dođu i obiđu naše ruralne područje, naravno da smo ponosni jer imamo mnogo toga da pokažemo. Prvi put se organizuju seoske sportske igre Sportskog saveza Srbije u Kikindi. Opština Kikinda je prihvatila, da kažem, jednu manifestaciju koju organizuje već petu godinu za redom Sportski savez Srbije. Izvanredna saradnja između Sportskog saveza Kikinde i Sportskog saveza Srbije. To traje već eto 6 godina od kad sam ja na čelu Sportskog saveza i mislim da sport u Kikindi ide samo na gore i da ljudi koji vode sport su zaista na pravom mestu gde i treba da budu. Hvala gradonačelniku Kikinde zato što ima smisao za sport i podršku, a to smo videli i sportistima i podršku od njega, to smo videli i današnjim dolaskom njegovim ovde. Mokrin kao selo, ja mislim da je najveće selo u opštini Kikinda. Hvala što se prihvatio isto organizacije i ima predivnu halu sportova što nisam ni znao i to me jako raduje da je jedno selo kao što je Mokrin ima ovakvu jednu halu. To bi trebalo da ima svako selo, da kažem, u Srbiji, ali o to potom radi se na infrastrukturi u Srbiji, sportskoj infrastrukturi. Ne pričam o drugome zato što sam u sportu, ali svi mi vidimo i ostali deo. Jednostavno mogu da kažem da sam zadovoljan zato što je opština iz Vojvodine. Mali broj opština imamo iz Vojvodine koje su se prijavile i to mi je malo tužno da kažem, ali evo izgleda posle pete sezone se bude ljudi u Vojvodini. Ipak smo mi Vojvođani malo usporeni, sve ćemo stići polako, ali sport u Vojvodini znamo da je na visokom nivou, da imamo izvanredne sportiste i Sportski savez Srbije i ja kao predsednik imamo ideju i moja ideja je da gde god se neko nalazio i kojim se sportom bavio, treba mu pružiti priliku da može da se bavi bilo kojim sportom, jer mislim da je to prava stvar za prvenstveno našu dečicu koja dolaze, koja je naša budućnost, a zašto ne i starim ljudima koji se bave rekreativnim sportom, a mislim da je ova manifestacija prava manifestacija za sve ljude koji su tu, počeo od onih, da kažem, dečurlije, tinejdžera, pa sve do onih najstarijih. Imamo 11 disciplina na seoskim igrama, ima i šah koji mogu da budu mnogo stariji ljudi, pa da sede da igraju šah. Sve su to nekako prilagođene discipline da svako može sebe u nekom sportu da pronađe. Želim svima lep dan ovde, da se provede lepo, sportski dan, da kažem. Ovo je, da kažem, praznik Mokrina danas, jer okupilo se 4 ekipe, što je izvanredno. Jednostavno, mislim, praznik sporta u Mokrinu je danas u ovoj sali. Treba da se ljudi druže što više, da se upoznaju, ako se neki ne znaju, mada su ovo mala opština, pa se svi znaju, svi se poznaju, ali da se upoznaju, da se druže, da se zabave, da prođe sve u duhu fair playa, da se niko ne povredi i neka najbolji pobedi. I ja čestitam još jednom i Sportskom savezu Kikinde i gradu Kikindi i selu Mokrina što su organizovali ovakve seoske igre i što će u stvari odavde neko imati šansu, ako dođe do republičkog takmičenja, da osvoji teren, mali teren otvorenom, rukometni i da donese svom selu nešto, što ja mislim jako divna stvar i mislim da će se boriti baš i dati svoj maksimum, da će se to godinama unazad pričati, moja ekipa je donela ovom selu taj teren, tako da želim im svu sreću i neka najbolje pobede. Zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da budem prisutna ovde u Mokrinu, da kažem jednom od najvećih sela u Banatu i oni su poznati po tome da imaju sportske aktivnosti, da imaju klub rukometni koji se takmiči na nivou pokrajine i Srbije.
poznati su da vole da se takmiče, koje imamo svetsko prvenstvo, uticanje, aj borbi, uskoz. Znači, selo koje ulaže veoma puno u to, oni su eto prihvatili da budu domaćini ovako jedne manifestacije koja zaista je već dugi period na repertoaru, da kažem tako, Sportskog saveza Srbije i da pohvalim zaista grad Kikindu i opštinu i sve Sportski savez Kikinda koji je prihvatio da učestvuje u tom delu i da omogući našim rekreativcima, da kažem tako, bivšim sportistima, da se i dalje aktivno bave sportom, da pokažu svoje umeće i veštine, da vratimo se malo u prošlost i u neke sportske aktivnosti koje smo mi gajili u davnim vremenima, da se vidi kako to može da izgleda veoma lepo i da se druže. Mi kao Sportski savez Vojvodine smo tu da podržimo našu članicu i kao deo pokrajine. Nadamo se da će biti mnogo više aktivnosti i uslova ovde zaista ima, fenomenalni su i zaista se nadamo da ćemo omogućiti da se naprave još neke sportske aktivnosti, da učestvujemo i da budemo prezentujemo u Srbiji. Ja sam unazad evo već 3 godine nekako, da li ćemo ove godine, da li ćemo one, kad ćemo, šta ćemo, i eto ove godine smo rešili baš s obzirom da eto kako je rekao i predsednik Davor Štefanek, Sportskog saveza Srbije, da je jako puno opština koje su uključene, malo iz Vojvodine do duše, tako, zato mi je drago što smo eto i mi ušli u ovu priču, tako da rešili smo da uđemo, dobili smo ovaj neki termin maja, drago mi je što je Mokrin uzeo učešće baš i evo zbog Kali svega, da može da se organizuje, eto kiša nam je napolju, bio bi problem, ali u suštini tako lepa organizacija i samim tim da eto pobednik na kraju dobije teren u svom selu je velika stvar, svakako za svako selo, i mi ćemo se truditi, evo sada ove ekipe, da kažemo, sledeće godine ćemo znati već šta nas čeka, tako da i sledeće godine ćemo uzeti učešće i verujem da će se onda i ostala sela naša odazvati. Iskreno, malo sam razočarano što odziv nije veći od ove strane ostalih sela, ali sam isto tako ponosna na ova sela koje su se odazvala i verujem da će daleko dogurati. Što se disciplina tiče, ovako ima ekipne, ovako su fudbal i odbojka, ima rvanje, ima skok dalje iz mesta, bacanje kamena s ramena, navlačenje kanapa, navlačenje štapa, ima šah, trka u džakovima. Ima, da, to će biti interesantno, znači bit će poligon isto, tako da mislim da sam sve nabrojala, ali eto, raznovrsno je i verujem da će stvarno biti zanimljivo i za gledati, a i za učesnike takođe. Idemo jednu za drugom takmičarskom disciplinom, pa eto, kad se završi, neki 4 sata bi trebalo da traje, nije jako dugačko, ali posle imamo druženje, tako da bit će stvarno jedan lep sportski dan. Dobar dan, ovo je prvi put da se ovakva manifestacija održava kod nas i drago mi je da sam učestvovala i da sam doprinela svojoj ekipi iz Banatskog velikog sela da pobedi i da osvoji prvo mesto. Pre svega, ovo je jedno lepo druženje i voljela bih da ovakva manifestacija poprimi tradicionalni karakter i da se od sada pa nadalje održava redovno. I voljela bih da u buduće imamo veći broj ekipa i da se okupljamo u što većem broju. Idemo još jedan veliki aplauz.